Pozdrav ti ljudi, deset čoveče, nalazimo se u mojoj teretani, kućnoj teretani. Moji ljudi, ajde mi lijepo priđem na trening. E, moji youtuberi, ja ću vam nešto ukratko reći šta sam radio na treningu. Ovako, radio sam ruke, kao što znate. Šta sam ja, koje vežbe sam ja radio? Ovako, radio sam tri vežbe za biceps i tri vežbe za triceps. Sve sam radio po četiri serija, od tri do četiri, sve zavisi. Ako sam ne osjetio da je bolji pump, onda sam odradio vjerovatno pet serija, ali gledam sad tu oko 3-4 serije odradio. E sad, broj ponavljanja, koliko sam radio? Radio sam od 8 do 15 ponavljanja. E sad, radio sam nekad kad je posljednja serija, onda sam radio 6 ponavljanja, da li to za biceps ili triceps, nema veze. Ali ja sam radio, eto, 3 vežbe za biceps, 3 vežbe za triceps. Odlično je bila atmosfera, ja sam bio sam, tišina, ja sam se lepo zaključao, niko me nije dirao, tako da bio mi je odličan trening i moji youtuberi mogu da vam kažem da sam imao mnogo bolji upor nego kad sam bio u teretani. Zašto? Zato što sam promijenio princip treniranja. Eto, teo sam, imam kuću teretanu, pa boli me kurac, pa ali mogu ja da treniram. Tako da sam, eto, ja odlučio da odanem jedan kućni trening, samo za vas, eto, da snimim. Uradio sam ruke, tetive su mi vrištale. Moji youtuberi, neće da vas puno zadržavam, uživajte u klipu. Umalo da zaboravim, imam biceps kao felno od Mercedesa.
Idemo! Idemo! Moji youtuberi, ja mislim se vidimo, a? Ja mislim se vidimo. Moji youtuberi, ja, ovo je nov challenge za mene, mislim da ću uspjeti jedno 4 puta da uradim. Sa leve strane i desne sam stavio 3 puta po 5 kila, plus 2,5. Sa leve i sa desne strane. Ja mislim da je prilike ovo jedno 50 kila. Ajde prvo da imamo... Ajde probamo da vidimo da možemo 4 puta, a? Ajde probamo. Šta ja? Ajde vidimo, a? Aha. Moji youtuberi, ovo nije lako, ej. E, moji youtuberi, umalo da zaboravim, u prošlom klipu zaboravio sam da pozdravim par ljudi, tako da bih želeo ovim putem da ih pozdravim. Evo, ako prvo hoću da pozdravim Filipa Manevski, pozdrav Bratex Mili, Bratex Mili, pozdrav za tebe Bratex. Za drugog hoću da pozdravim Stari Crtači, to znam ko je, pozdrav za tebe Bratex Mili, Bratex Mili, to bi nešto novo jebote. Baš čudno zvuči, neće imati Bratex minu, samo će biti Bratex. Za trećeg, pozdravljam Željko Rezo. Zašto da ja njega pozdravim, ja nemam pojma. Ja sam totalno, ne znam niko, ali nebitno, eto, pozdravio sam ga, Bratex minu je pozdrav od mene. Tako da, to je bilo to. Sad valjda nisam nekog zaboravio, jebem, ako sam nekog slučaja zaboravio, jebi ga šta da radim, sad već, gotovo. Moji youtuberi, to je bilo to za ovaj klip. Trening je odrađen. Tetive vrište, hvala što ste pogledali klip, vidimo se u sljedećem klipu.